U prethodnih 7 godina u vojvođansko zdravstvo su uložene velike sume novca kako u opremanje, tako i u rekonstrukciju, rekla je doktorka Snežana Bojanić, pomoćnica pokrajinskog sekretara za zdravstvo, prilikom posete Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, a povodom dopremanja novog mamografa i aparata za merenje očnog pritiska i dioptrije. Za ovu ustanovu u 2023. godini izdvojeno je 20 miliona dinara. Tih 20 miliona su joj danas bili pred vama. To su ovaj mamograf novi za preventivni pregled dojki žena i rano otkrivanje karcinoma, zatim oprema za oftalmologiju, a sledi još i nabavka dva ginekološka stola i dva autoklava sterilizatora koje su u toku je javna nabavka. Predsednik opštine Stara Pazova je rekao da u izuzetno dobroj komunikaciji sa pokrajinskom vladom i rukovodstvom Doma zdravlja zajedno rade na unapređenju zdravstvene zaštite, ali i uslova rada zaposlenih. Opština znamo i sami, naravno logično je da ulaže puno u zdravlje svojih građana. Ja sam danas donio jedan lep poklon, hitna služba u Starim Banovcima. Video sam da za noćne smene, jako je lepo kad imaju dobre nove televizore, da ako nema intervencija, daj Bože da što manje intervencije imaju, tako da gledamo da eto i u tom delu opremimo naše hitne službe. Svaka investicija mnogo znači, rekla je doktorka Svetlana Dudić, direktorka Doma zdravlja, naglasivši značaj preventivnih i kontrolnih pregleda uz savremenu opremu kakvu su dobili. Ova najnovija aparatura koja je sada kod nas u Domu zdravlja, mnogo će značiti, ubrzaće preglede i moći će da pruži jednu dobru dijagnostiku svim našim građankama. Ono što je važno, to je da je očna služba dobila novu aparaturu. Veoma je važno jer ta aparatura nije bila, nekih 30 godina je, kažem, bila prethodno starosti ove te aparature, tako da na brz i adekvatan način sada naši građani mogu dobiti pregled. I u narednom periodu se planiraju značajna ulaganja u zdravstveni sistem, čulo se od svih sagovornika. U toku je rekonstrukcija Doma zdravlja u Novoj Pazovi, a pored opreme i objekata mora se ulagati i u kadrove, tako da se ove nedelje očekuje raspisivanje konkursa za specijalizaciju zaposlenih u Staropazovačkom domu zdravlja.